Sandra, pa ti si odlučila da budeš dama, izgleda. Kako to šeš? Šta se ovo dešava? I šta smo, kojim prilikom smo ovdje? Šta se sad radi ovdje? Šta se dešava? Morat ću da te ispravim. Ja sam dama, od ovog dama se rađa. Ovdje smo zarad mog slikanja. Nova pesma uskoro stiže, novi spotić i htjela sam moju publiku koja me voli da obradujem sa nekim dobrim i lepim fotografijama. Aha, dobro. Kako se zove pesma, ajde recimo nešto o tome, neki nastavak nekih tvojih provokativnih tekstova ili hitova, ili je nešto potpuno drugačije, ljudi očekuju možda nešto da bude neki nastavak? Zamka za tajkuna, tako će se pesma zvati, pa nešto, znaš šta, to je drugačije nešto, drugačije je pravac. Da pročetam ovam, sada ti budi ovaj... A voliš da me prekidaš? Kakav je studio? Voliš da me prekidaš, nema veze. Dobro, tajkuna, ideš, kažem pesma za sponzorušu, ne znam što ti kažeš. Ko kaže? Ko kažu svi koji su čuli taj naziv. Zbog čega bi tajkun... Ne znam, eto, ludira na to da je neki tajkun, da ona traži... Ne, pa ne, pa vidiš, nije tačno, morat ćete da odslušate, to jest morat će da odslušaju pesmu. Totalno drugačija tema. Aha, dobro. Totalno znači... drugačija, totalno ste pogrešili. Znači, ne treba ti tajkun, ne treba ti sponsor, ne treba ti ništa, sve imaš sam. Kako te volim. Sve imam sama, da. Dobro, dobro. Da. Ono što sam tada da pitam aktualne teme, mnogo je izazvalo pažnje na tvoj video koji si snimala da si komentarisala Harisa Džinovića i njegovu suprugu. To je diglo mnogo prašine. Šta ti misliš evo da nam kažeš o tome sada, premda si stala u njenu odbranu? Eto, je to mišljenje o tome. Kažu mnogi da si stala na stranu koju je pogrešno. Nisam ja stala ni na čiju odbranu, ja sam samo realno sagledala situaciju, ne možemo mi da pričamo, svako zna šta je između četiri zida, ali prosto malo je neverovatno da... sačekaj. ja sam samo rekla da je on bio sa njom mnogo godina, je li tako, i da je ona njemu dala negde svoje najlepše godine, rodila mu decu, tako da smatram da ne bi trebao uopšte da ima ružan komentar za svoju suprugu. I htjela sam da kažem da možda su me pogrešno razumeli, ali htjela sam da kažem da dala mu je najlepše godine svog života i samo sam prokomentarisala zbog čega se nije zabavljao sa nekom približno svojih godina, s nekom ono tipa... Pa ne starijom, ali približno njegovih godina ili što nije odabrao neku devojku iz kraja, tako da kažemo, nego nju mlađu 30 godina ili koliko je godina mlađa, i to je negde i normalno što se desilo. Eto, to sam prokomentarisala. Tako da ne možemo da sudimo ni o njemu, ni o njoj. Oni najbolje znaju što se tu dešavalo između njih, ali prosto negde trebamo da realno sagledavamo stvari. I evo sad kad je Haris slobodan, mnogi su se bacili na njega, da li bi se ti bacila na Harisa kad je slobodan? Ne. Zašto? Da li njemu nešto fali? Sad je slobodan, ostala kuća na senjaku, mnogo para, dvoje dece, ne moraš da radiš. Nisam rekla da mu fali bilo što, ali jednostavno nije tip muškarac. Pa dobro, ali hoćeš reći da sve ove koji su sad navalili na njega... A ko kaže da su navalili? Evo, to si ti izmislio. To si ti sad izmislio. Pa nemoj, molim te, pokazat ću ti posle portale. Tvoje koleginice su sada se bacile na Harisa, zato što je kuća sa senjakom slobodna, bazen, mnogo novca. Kako gledaš na to? Što je on sada glavna meta tih devojaka koje... Pa znaš šta, on može da bude onda meta devojaka koje ne rade ništa, koje ne znam šta da kažem. Ne kažem da je on, ja njega ni ne poznajem, on je verovatno kvalitetan, nemoj da ispadne slučajno da ja nekog sad nešto... jednostavno ti mene pitaš za mene, ja odgovaram za sebe, ne mogu da odgovaram za druge devojke. Možda se nekome on dopada, to je sasvim normalno. Čekaj, da li misliš da bi možda pala njegov šarm kad bi ga upoznala? Ja sam zauzeta. A, dobro. Sljedeće pitanje, isto ono što je
sad trestao celu stradu, to je Dragan razvod, isto tako su se sve bacene na Tonija, šta misliš o tome? Jeste, glavni zavodnici. Toni Harris. Pa čekaj, evo, Dragana je, ovaj, žeto, podnala te razvod braka i tako dalje. I eto, šta misliš sada o tome što, što neke devojke možda njih vide kao meto, eto, Draganu, kada već više muža, Harisa. Ali ne razumem oni da su, oni bi videli njih kao metu dok su bili u braku. Tako to bez ima. Pa dobro, sada su, ono što se kaže, slobodni konto, samog novca, samo njihov. Pa zaista ne znam, mislim stvarno da pogrešnu osobu pitaš sad za to. Ovaj, ne znam šta bih rekla, ne poznajem ni jednog ni drugog čoveka lično, ovaj, tako da ne dopada mi se to pitanje. Ne bi, ne bi, ne bi puno komentarisala, da ne budem pogrešno shvaćena. Dobro, ti si rekao da si zauzeta i, i ovaj, eto, kako, kako će sad sadašnji da podnese, ponovo se, si se aktivirala, ponovo muzika, ponovo sadašnji. Da sam provokativni i tako dalje. Ovaj, pa on to baš voli. On je ponosan na mene i on, on voli što se ja vraćam u punu sjaju, na estradu. Pa ja ne znam ko je tebi sastavio ta pitanja. Pa to moram da pitam, to je sve ovaj... To si ti izmislio. Ne, pa moram da pitam da li je oženjen, to je sada glavna, glavna ovaj... Pora. Kada sam ja bila sa oženjen? Ne znam, ali eto, to je prvo pitanje. Znači, da li je... Ne, ne, slobodan. Znači, možemo da očekujemo da vidimo i Burmu na toj ruci uskoro i da možda bude neka velika svadba, premda nema prepreka. Ako ovaj, bude bila svadba, bit ćeš ovaj, pozvan, nemoj ništa da brineš. Odlično, onda kad možemo da očekujemo izlazak? Ja sam tela, mislila sam da će kažeš kad, kad možemo očekujemo svadbu. Ne, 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 rekla si svadba kad bude biće, da. Ali kad možemo da očekujemo pesme? Pesmu u junu. Mm-hmm. Pesmu u junu, znači spot se snima sada za par dana i nadam se da će sve biti gotovo do 8. mjeseca. Čekaj, u planu je bio još jedan cover, ali to neće da prije. Ne bih sada pričao o tome, ali svakako planiram ovaj još dosta pesama da, da radim. Vraćam se onako u, u, što bi se reklo, comeback posle 6 godina. Mislim, 6 godina nisam snimala ništa, nisam se toliko pojavljivala. Pa iskreno da bude, malo sam se prezasjetila. Malo sam se prezasjetila rada. Umorila sam se, to je prava reč. Ali... Prosto sam videla ko danas sve ovaj peva, tako da red je da se vratim onako u punom sjaju i da, da pokažem šta se sve može. Nisam oporavila se posle operacije, sve yes, sve super. Yes, yes, jesam, sve, hvala Bogu, ovaj proteklo kako ja, treba. Sadašnji zadovoljan? O tome zaista ne bi, pa to je stvarno neumesno pitanje. Odlike, kada se, znači, kad si rekao u junu se očekuje to, da izlaza pesama, do ne, tada pesama, si pesme, pesme u junu. Da, naravno, nisam očekio da će izdati album, to je krupan zalogaj. Sad namjerno me ovaj provociraš, ali nema veze. Pa ne, album... Pa red bi bio, evo, tvoja suparnica Sandra Afrika izdala album. Nije ona moja suparnica, Sandru puno volim i veliki pozdrav za nju. Zašto suparnica? Sad ja tebe da pitam, zašto suparnica? Uvijek su vas tako stavljali u taj neki. Rivalitet Sandra Afrika, yes. Seksi Sandra, sličan imidž, slične pesme, ona je suparnica. Ne, ne, ona je, ona, je, ona je izuzetna devojka i ja nju baš volim. Dobro, ona je izdala album. Prolo si od tebe, ti si dugo na estradi. Jeste, ali Sandra nije pravila pauzu, ja sam pravila pauzu. Mm-hmm. Pa dobro, posle pauze si trebala da izdaš album. Dobro, nek si mi rekao, hoću. Znači, možemo to da čekamo. Biće i toga. Odlično, hvala ti. Samo polako. Hvala. U jednom intervjuu izbombarduješ sa 100 pitanja, pa neću. Ne. Za kraj, čekaj. Neću. Sad ću sam bio u jednom događaju i svi kažu, jedva čekaj Tejn album. Jedva čekaj da izađe album Teje Tejnović novi. Nisam iskreno ni čula da treba da, da izda album, ali ako treba da izda album, svaka čast devojci nek izda i ja joj želim svu sreću. Ti krećeš sa nastupima, da li ćeš će skinuti neke? Pesama? Ako bude bilo potrebno, da. Pa dobro, mislim, neke od ovih hitova koji su sada aktualni, koji su sa prethodnog CD-a, ne sa novog, sa prethodnog. Pa, ako bude bilo potrebe, da. Ako publika traži, to su hitovi. Ako bude bilo potrebe, da.